Mnogi su se informacije pojavljivale proteklih dana i na temu tramvaja i zaustavljanja saobraćaja na mostu na Adi, svakakve. Ja sam u prethodnom periodu često znao da odgovaram na ta baljezgarenja. I onda poprimim taj vonj od baljege, pa se osjećam i ja. A ovi što baljezgaju, njima je to prirodan miris. I ne smeta im ništa. Tako da ja na baljezgarenje odgovarati više neću. Ono što čujete da ja ovde izgovorim i što zvanično neki gradski zvaničnik kaže, ako dođe do promene toga, ja ću se obratiti, naravno, a da odgovaram na baljezgarenja baljegara stvarno više neću, jer poprimam taj miris koji mi posle smeta. Oni su se na njega navikli, njima je to prirodna sredina.